pogledali smo crteni film, poštovani gledaoci. Nastavljamo dalje naše druženje. Kao što vidite, u studiju imamo i gosta, Vladimir Prebudila Frižer. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro nam došao. Jesi se naspavao? Jesam. Dobro, mogli bi još? Pa, 2, 3, 4 sata. Nešto kasnije. Frizer si, završio si frizersku školu u Inđiji, ili tako? Tako. U školi. I onda si to tako dobro sve naučio da ideš i takmičiš se. Pa evo, reci nam, donosi nam ovde jednog momka kojeg si išatirao. To je sad neki trend, ovako nešto? Pa, trenutno ovo je jedna disciplina koja se održava na takmičenju. Ima preko 10 disciplina. To je šatiranje duge kose, ili tako? Šta je sad ovo? U ovoj disciplini imamo 7 minuta da napravimo ovu frizuru. Za 7 minuta mora se napravi frizura? 7 minuta. E sad treba da se izvuče lepo iz korena, da bude ravna linija, da bude što čistije. Naravno, sad trenutno nije tako. To su, šta je to, plava, zelena, žuta, to su neke kombinacije? Pa trenutno imamo tu 3-4 boje, a trebali bi još da šatiramo, da se napravi još 2-3 boje, sigurno će doći. Odakle ideja za ove boje? Je to neki trend da se ovako nešto, muškarac da bude ovako i šatiran? Pa baš zato se i radi na lutkama, pošto je malo luda frizura i to. Inače, to je moj tu gdje idem u akademiju u Beogradu, Vlada Vergaš, on je sve pripremio ove Pozdravljamo boje. Pozdravljamo našeg prijatelja Vladu. Reci mi, u zadnje vreme nema modela nego se nose ove lutke, ali to je nešto novo? Ili je tako uvek bilo? Pa nekad se više koristili modeli, živi modeli. Živi na takmičenju, da. Ali sad se posljednje vreme i sve više i više misli da će u budućnosti sve više se koristiti lutke. Dobro, to je lakše glavu ispod lutke. Pa da, nosiš sa sobom, ne moraš da nekog čoveka da vodi se, maltretira se, plaća se. Da, tako je. Imaš lepo medalju? Da, ovo je... Sebi, šta je to, da pokušamo gledalcima? Peto mesto Ovo je peto mesto u Valjevu, u senjorskoj konkurenciji Dobro, bio si u Banja Luci, kako je tamo bilo? U Banja Luci u... Ostavio si dobar utisak, barem kada su devojke u pitanju, a tvoje ruke i rad? Treće mesto, lepo. Senior. Koliko je bilo učesnika, znaš otprilike? Devetoro smo bili u Banja Luci, većinom je u ovoj disciplini, tako oko 10 takmičara imam. Član si udruženje frizera iz Stare Pazove. Šta udruženje radi da bude bolje? Trudimo se da napredujemo i da bude bolje, da nas bude što više. A koliko vas ima trenutno, se zna? Pa ima registrovanu u opštini Stare Pazove preko 120 frizera i kozmetičara. Na teritoriji Stare Pazove, čini mi se, nisam siguran, možda je više. Dobro, šta ćemo sa one neprijavljene? Konkurencija? Ko kako hoće. I ko kako može da radi. Da li ima vremena ili... Dobro, Vlado, što nas očekuje u narednom periodu? Imamo neka takmičenja, ali se pripremaš ili radiš? Spremamo se. Ušao sam u reprezentaciju Srbije. Lepo. I sad u septembru idemo za Pariz, da se takmičemo u Parizu. Povedi malo i nas. Ti nosim ovu lutku, ako to dogovore. Samo da idemo u Pariz. Dobro, ti si muški frizer, ali znaš i da obrijaš, se brijaju staropazovčani ili je to, toga više nema? Pa, malo je, da kažem, i umrlo, pošto sve manje i manje ima ljudi. Ako imamo 5 do 10 mušterija mesečno da se obrijaju, to je sve. Jako slabo. Ili imaš mirnu ruku? Evo ja. Dobro, znači dolaze opet da se... Dođe. Podšišaju. Šta je sad neki trend kada je muška frizura u pitanju? Jel uopšte ima trenda? Pa sad se vraća opet malo punija frizura, malo duža kosa. Mislim da će sve manje i manje biti to 3-1 na dvojku, na kjeca. Pušta kosu ko može da pušta, onaj ko ne može, a šta ćemo za one ko ne može? Ali ko prati modu, mislim da sad vremena će biti sve duže. Dobro, i onaj ko nema kose, šta ćemo s njima? Onda moramo kratko da se šišamo. Ko kako odluči. Dobro. Radiš u frizerskom salonu Snežana, u Ćirili Metodija 28. Pozdravljamo gazdu, kako se zove? Jova Kačar. Pozdravljamo ga i nagrađujemo tri šišanja, 310-011, javite se poštovani gledalci i bit ćete ošišani uz gospodina Vladu koji će vas srediti. Jesu mušterije zadovoljni ili imaju neku primetbu kada ih ti ošišaš? Nisu primetili.
sve u redu. Ne žele se, ne žele. Zadovoljni su. Znači, dame ne ulaze u salon, samo muškarci? Za sad, možda u budućnosti se kvalifikujem za ženskog frizera, nikad se ne zna. Dobro, a privatno ošišaš neku damu, devojčicu, pa će da je središ frizuru? Pa... Može to, je li tako? Pa nisam imao, ali može. Dobro, što da ne, može. A mislim, muška, ženska glava, kakva je razlika? Šišanje ko šišanje, ili tako? Nema nekog pametovanja. Samo spretan u dužini si... kosi, da, tako. Dobro. I znači ti si njega ovako lepo sredio. Da, trenutno i nije. A kako se pripremaš za takmičenje, mislim? Pa svake nedelje... Šta vežbaš, kako radiš to? Jednom nedeljno većinom odem u akademiju kod Vlade Vergaša. Dobro, i tamo se priprema, se uči. Priprema se i tamo, priprema se i kući, naravno vežbam. Jel gledaš tamo na sat, ili možeš za tih? Za 7 minuta, naravno. Za 7 minuta da napraviš to što treba da napraviš. Desi se i za kraće, za 6, 5 i po vreme kako ćemo vežbati. Namestiš mu frizuru i šatiraš ga, to je li tako, on je imao te šare, tako to šatirano bilo. Ne, u početku je bio beli, kao što vidite, kao što su krajevi, sve je bilo belo. E, onda sam počeo da pravim liniju, da smislim neku liniju i onda se na kraju ovaj farb. Bradu mu ne diraš, samo frizuru? Pa i bradu ćemo farbati, najvjerojatnije u crno. Farba se isto. Ona je kratka, tako da nema šta da se vam nešto. Vlado, hvala što si bio gost jutarnjeg programa, želim ti puno uspeha, donesi nam još koju medalju, lepo nas predstavi tamo u Parizu i svi koji su zainteresovani da ih ti ošišaš, muško frizerski salon. Snežana u Ćirilu i Metodiju 28, javite se poštovani gledalci, nagrađujemo 3 šišanja. Hvala lepo. Hvala.